Dobrodošli u novi na kanalu Rode HD. Dakle, u ovom klipu radimo nove tri lekcije iz Excela, a to su imenovanje radnih listova, pravljenje novih radnih listova i brisanje radnih listova. Dakle, što su radni listovi? To su vam sheet 1, sheet 2, sheet 3. Vežba 19 je imenovanje radnih listova. Znači, samo dva puta brzo kliknete i imenujete list 1, list 2 i list 3. Znači, ovo je nešto najprostije moguće. Onda pravljenje novih. Znači, vidite kao kao neku kućicu i možete Shift i F11 da pritisnete, napravit će se novo i možete jednostavno pritiskate na to dugme. E sada, ako imate neki list viška, i možete obrisati desni klik delete, a možete i pritisnuti na listi delete. Da obrišemo i idemo na obnavljanje. Znači, ovo jeste nešto veoma kratko, znači obnavljanje. Znači, list 1 za preimenovanje, dva puta brzo kliknemo, list 2 i list 3. Pravljenje novog, Shift i F11 i ovako na ovu ovdje kućicu. Onda desni klik delete da brišemo i to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali i ćao!